Šta to radiš? Gola žena u mom krevetu. Ovo nisam se nadao. Ladno si me prevario. Govno lilavo. Aj, skuliraj, evo te, ono, jedva me ubedila. Sram te bre bilo. Aj, mani se, mislim i ti si mene prevarila, nemoj sada mi morališeš, molim te. Kad? Kako, kao ne sećaš se, kad si mi rekla da ličim na tvog oca, uopšte ne ličim na tvog oca. To je bila pesma, debilčino, pevala sam ti pesmu, tebi je gola žena u krevetu, jesi normalan. Pre svega nismo se ljubili, uopšte. Mi smo se stvarno ljubili, ja mu nisam dala. Tako je, a znaš kako sam je, ne bila bi ponosna sigurno. A jesne. Ne, bukvalno me ne interesuje. A vidi bre Jovana šta ima veze jebote jednom ko nijednom što je tipa, bolje nego da se drogiram. Ja bih stvarno trebala da krenem na jogu, pa vi nastavite, a... Ma ti kurva da ćutiš, bre. Ej, ne vidim potrebu za ovakvim ponašanjem, stvarno. Znači, ajde da rešimo to kao civilizovani ljudi, jer vidi, Jovan, znaš li ti da je naša galaksija samo delić jednog velikog superklastera galaksije u kom ih ima milijarde? Pa mi smo tako mali i beznačajni. Ma ti si tako jadan i bedan! E, tu grešiš, jer ja ću sad sve da ti kažem iskreno. Ja sve treba da krenem. Ja. E, alo, mislim, objašnjam nešto, jem. Vidi, znači ja sam to jednom sam hteo, jer meni jednom dovoljno, ali onda, znaš da me zajebava OCD i onda jednom kad sam gurno, ja sam morao još 720 puta, morao sam 3 puta da se okrenem u svoje ose i da otpevam Marseljezu, a još nisam otpevao Marseljezu, pa bi mogo odmah. Oam si to ja ne... Šuti bre, debilčino! Ima još jedna strofa bre, evo te Jovana. A laku noć, deco, a? Jel te Teresije tero da peva Laku noć, deco, tokom predigre, a? Što smo uvredljivi, evo te ono, znači... Ako će ti biti lakše, zamišljao sam tvoju facu umjesto njene jedno vrijeme. To je uvredljivo. Jaj, ljubavi, koliko si divan. Ili. Hvala ti, puno ti hvala. Tucaš prljavu metaliku, bre, sprdali smo ih celu srednju. Vidi, Bojan i Jovana, kad krene Seek and Destroy, ja mogu samo ili da prčim ili da bijem, a nema smisla maloletnu gotičarku da bijem, jer... Ja stvarno nisam pričala na ovo, mislim... Okej. Ne bi. Okej. A, pičkava, materina, plesava. Pa kakva je zebancija sad? Šta je ovo? Ti, prvo me zoveš da te prčim, onda sad vremena na terasi na -10 stojim. Je li ima to smisla? O, dobar dan domaćine. Alo, brate, slušaj me. Hajde ili otvori ili zatvori ta vrata ili uđi ili izađi samo molim te, ono, promaja će nas ubiti, jel, što ti je. Hvala ti, matori. Baš lepo tebe. Pa. Znao ja i ti odnako, da? Aj, meni si nešto poznat za pičku ima se. Igraš futbol ti. Na sajmu. Tačno. Sajmo one bosanac boće što sam izve Hala 32. Hala 32. Da, one što po zemlji stano dobija gol. Na pozemlju dobija gol, da god da šutiš na fungo. A kad zune jednom onom čovjeku, onom matorom zub što je izbio kad moja... Izbio mu zub i kselu smo mu pa se podali. Jevo te tebe da sretnem ovako. Pa mislim... Ooj, ajde, stavi kafu, hoćeš kafu? Pa mislim, može kafu. Dve žene, nigde kafe. Hoću ja. Jel ima smisla to, jel ima? Ali bolje pivo da popijemo, ljudi smo. Pivo, a? Pa ljudi, malo se ubremi tamo. Aj, mogu bi ja pivo. Ajmo na pivo, jebeš ovo. A jeba, nemoš da jebati više. Ajde. Ne, ovo ništa, ovo ništa. Ajde, izlazi. Ajde. Da ti imaš ključeve od ovoga?